Pa jeste, atmosfera uvijek pred derbi je onako malo napeta, ali imamo dobre rezultate u posljednje vrijeme i to nas onako malo opušta. Naravno, derbi kao derbi razlikuje se od ostalih utakmica. Znamo svi šta znači derbi i sigurno ćemo ući jako motivisani da pobedimo tu utakmicu. Pa jesmo, eto, jeste i prethodne utakmice i utakmice sa Bačkom, eto, postižemo dosta golova na utakmicu, što nam znači puno, tako da bit ćemo motivisani dosta. Pa dobro, ja mislim da ne treba da žurimo nigde, mislim da smo u boljoj poziciji dosta od njih, tako da igrat ćemo smireno i naravno nadam se pobedi i to je ono što bi naravno svi želeli, eto, da kažem, eto, zbog naših navijača kojima mnogo znači pobjeda u derbiju. Pa nismo gledali Partizan, možda ćemo pogledati, stvarno ne znam, ali nismo ih pratili, tako da mi gledamo samo nas i to je najbitnije. Pa dobro, možda, eto, ja bih dao možda njima malo prednost, eto, zato što igraju kući, eto, nek budu oni malo favoriti, ali ne mora ništa znači, derbi je derbi.